renovirana zajednica Veseli Nikolić u Kruševcu čini mnogo ljude boljim, a i veselijim. Ova mesna zajednica stara je preko 113 godina i mnogo je lepa kada je renovirana. Ova mesna zajednica je mnogo lepa kada je renovirana, a pre je bila žute boje, ovo je bele boje koje se renovirali sve kompletno. Veselin Nikolić mesna zajednica stara je oko 1903. godine napravljena.